Pomoz Bog svima. Beograd, Savski trg. Htio sam samo da skrenem pažnju ljudima, a većina ljudi ne zna da se ovde nalazi takozvani spomenik žrtvama i branicima otadžbine od 90. do 99. godine. Vidimo da je to, da su to dve ploče, jedna staklena, jedna metalna. Znamo da su dve glavne crte, to jest odlike spomenika, umetnička i rodoljubiva. Ovde vidimo samo te dve ploče i nešto što se zove kao spomenik. Ranije smo to ukazivali, isto skretali pažnju na to. Niko se nije na to odazvao, niko nije obratio pažnju, nikoga to naravno ne zanima. Ne zanima ih živi ratnici, a kamoli mrtvi. Vidimo da je taj eto spomenik, evo iz profila, ne vidi se ništa. 2-3 cm širine, ovako iz daljine čovjek bi rekao da pitao bi se, u stvari prolaznici pitaju šta je to, pošto nema nikakvog ni državnog obeležja, ni zastave, ni grba, ničega, imena, poginulih, bilo čega. A interesantno je da se spomenik nalazi preko puta zgrade koja je napravljena čak u vreme kraljevine i koja je namenjena ratnim invalidima i ratnicima da je koriste, koja je na neki način uzurpirana, ne znamo više ko upravlja sa njom, razno razni subnori, već kakva udruženja i ko. Vidimo da se to izdaje, već dva hostela imaju neki servis i mobilnih telefona, ima neki jama, neka prodavnica, seksi shop između ostalog, što je, mislim, strašno da se u zgradi namenjenoj za ratne vojne invalide tako nešto nalazi i može naći uopšte, ali naravno ovo je Srbija i sve je moguće. Eto, lepa zgrada, mogla bi da se vrati nameni za neki budući predlog da bude i zgrada boračkog ministarstva, ako svane taj dan ikada u Srbiji, ako bude imao ko zdrave pameti da tako nešto i ostvari. Eto, ništa, samo sam hteo da skrene malo pažnje na to, jer ne vredi ništa sedeti i čamiti, čekati, gledati, pisati, ništa. Eto, ovako isto kao pojedinac ništa ne mogu da uradim, ali eto, čisto da se zna. Hvala i pozdravim.